Dobro jutro, Boro, tebi i našim gledalcima. Mi smo u galeriji Čedomir Krstić. Ovde će sutra biti otvorena izložba dečjih radova pod nazivom Dečji likovni salon, a o tome ovoga jutra razgovaram sa Radmilom Vlatković, direktorkom galerije Čedomir Krstić. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima. Galerija još jednom otvara vrata deci. Ovde, pored radova eminentnih, renomiranih umetnika, izloženi su i dečji radovi. Vidimo da se pripremate. Šta će ove godine moći da vide posetioci? Da, u toku su intenzivne pripreme oko ove izložbe. U pitanju je prvi dečji likovni salon. Mi smo imali prethodnih godina i uopšte jednom godišnje je ustanovljena jedna praksa da budu izloženi dečji radovi. S obzirom da su ranijih godina ti dečji radovi bili pod nazivom Stvaralaštvo i igra, promenjena je nekih 90. godina u Svetosavsku izložbu, kada je bila tematski opredeljena ova izložba. Onda smo na umetničkom savetu nešto razgovarali, s obzirom da je zasićena malo tema posvećena Svetom Savi, deca nerado to rade, i onda smo doneli odluku da to bude jedna opšta tema, ono što ono što prosvetni radnici rade sa decom, da se otprilike različite teme i različite tehnike ovde na ovoj izložbi vide. Da kažem da je ovo prva i eksperimentalna izložba, ukoliko se pokaže kao dobra, nastavit ćemo i narednih godina. Ove godine su se odazvale sve osnovne škole, znači pet osnovne škole i predškolski uzrast sa vrtićima. Ima više od 500 radova u obe sale galerije i umetnički savet je donao odluku da svaku školu, odnosno decu, nagradi po tri nagrade iz svake škole. Dakle, dobit će nagrade za ono što su uradili, to je za njih dodatni podstrek. Svakako, to je i jedna ideja da zaista animiramo decu da se što više pozabave ovom umetnošću i njihovim radom, a likovni pedagozi zaista lepo rade sa tom decom, pokazuju im različite tehnike, od grafičkih tehnika do mozaika, radova u akvarelu, temperi, različite su tehnike i na ovoj izložbi i različita viđenja određenih tema. Mislim da će zaista izložba pobuditi veliko interesovanje, trajaće do 13. juna, ima dosta vremena da sve škole obiđu, a i da deca prepoznaju radove svojih drugara i svoje svakako. Ono što ne bude ispod stakla i na samoj izložbi, imamo jedan karton, jedan blok gde će deca moći da prelistavaju i pronađu sebe. Zaista je mnogo radova i, kao što ste rekli, različitih tehnika i zaista posetioci će moći da vide zanimljive radove. Pa to uvek donosi neku radost, uvek je to nešto što može čak i velikim slikarima da ukaže na tu neposrednost, na tu naivnost, u čemu nekad zaista ima i savršenih radova. Ono što spontano dete uradi, to odrasli čovek malo drugačije tumači, ali mislim da će to zaista biti prava stvar, jedno, s obzirom da je maj mesec uvek ovako razigran, top, lep i period je, ranije smo mi obeležavali 25. maj, dan mladosti, ovo će biti dan igre, dan raspevanosti u likovnom smislu. Možemo da kažemo da zaista imamo mnogo talentovane dece. Ima svakako. Pirot je tradicionalno ima naklonosti prema svim umetnostima, pogotovo prema likovnoj, i upravo zbog te boje, možda zbog ćilima, možda zbog tradicije koja postoji u ovom kraju. Imamo vrhunske slikare koji su potekli iz ovog mesta, koji su se nažalost opredelili po metropolama van Pirota, ali svakako svi se vraćaju ovom gradu, jer on je vrlo inspirativan i nadam se da ćemo imati i nadalje dobre slikare. Nismo još rekli koliko nagrada će biti dodeljeno i koje su to nagrade. 18 nagrada, dakle svaka škola 3 nagrade, i dobit će deca zahvalnice i slikarski materijal u zavisnosti od uzrasta. Dakle, od akvarela do tempera sa priborom koji sledi.
A njima je sigurno i velika nagrada to što mogu da dovedu roditelje, bake, deke i da im pokažu da je njihov rad izložen. Da, očekujemo veliku posetu i roditelje i baka i same dece. I još samo da kažemo šta sledi posle ove izložbe? Posle ove izložbe družit ćemo se sa kineskim umetnicima. 18. juna je otvaranje izložbe Join Fun. U pitanju su akvareli i crteži. To je tematska jedna izložba koju pripremamo više od godinu dana, a iza Join Fun je izložba vajara iz oblasti Makao, takođe iz Kine, sa muzičarima koji će biti u jedna prateća forma i na samom otvaranju izložbe, a mislim da će održati i neki koncert sa njihovim tradicionalnim instrumentima cimbalo i njihov orientalni, odnosno tradicionalno njihovo pevanje. To će biti, kažem, i na otvaranju izložbe, a i nadam se u okviru kulturnog leta na trgu imaće prilike da vide nešto drugačije, to je jedan drugi svet, sasvim jedno drugo viđenje, a u okviru je jednog projekta Putevi svile, dakle Hong Kong, Beograd i Pirot. Upoznat ćemo se i sa još jednom kulturom. Hvala vam najlepše što ste bili gosti jutarnjeg programa. Borivo je, čuli ste, otvaranje izložbe je sutra u 19 sati, a izložba će biti otvorena sve do 13. juna. Studio.